Misterija španske škrinje. Agata Kristi. Tačan u sekund, kao i uvek, Hercule Poirot je ušao u malu prostoriju u kojoj je gospođica Lemon, njegova vredna sekretarica, čekala uputstva za taj dan. Na prvi pogled, gospođica Lemon je bila skladna. To je zadovoljavalo Poirotovu potrebu za simetrijom. Mada, što se žena ticalo, nije Hercule Poirot do te mere gajio strast za geometrijskom preciznošću. On je, naprotiv, bio staromodan. Posjedovao je kontinentalno predubeđenje prema oblinama. Može se reći prema senzualnim oblinama. Voleo je da žene budu žene. Voleo ih je rasne, jarkih boja, egzotične. Postojala je i jedna ruska grofica, ali to je bilo veoma davno. Ludost mladih godina. Međutim, gospođicu Lemon nikada nije posmatrao kao ženu. Ona je bila ljudska mašina, instrument preciznosti. Njena efikasnost bila je izvanredna. Bilo joj je 48 godina i bila je dovoljno srećna da ne posjeduje maštu. Dobro jutro, gospođice Lemon. Dobro jutro, monsieur Poirot. Poirot je seo, a gospođica Lemon stavila je pred njega jutarnju poštu, uredno razvrstanu po kategorijama. Zauzela je svoje mesto i spremno čekala sa blokčetom i olovkom. Međutim, tog jutra je došlo do male promjene rutine. Poirot je doneo jutarnje novine i pogledom je zainteresovano prelazio preko njih. Naslovi su bili krupni i podebljani. Misterija španske škrinje, najnovija dešavanja. Čitali ste jutrošnje novine, pretpostavljam, gospođice Lemon. Jesam, monsieur Poirot. Vesti iz Ženeve nisu posebno dobre. Poirot je pokretom ruke odbacio priču o vestima iz Ženeve. Španska škrinja, kazao je. Možete li mi reći, gospođice Lemon, šta je tačno španska škrinja? Pretpostavljam, monsieur Poirot, da je to škrinja koja potiče iz Španije. To je sasvim razumna pretpostavka. Znači, ne posjedujete nikakvo veće znanje. Uglavnom su pripadale elizabetanskom periodu, čini mi se. Velike su sa dosta mesinganih ukrasa. Veoma su lepe kada se održavaju i poliraju. Moja sestra je kupila jednu na rasprodaj. U njoj drži posteljinu. Izgleda vrlo lepo. Siguran sam da u kući vaše sestre sav nameštaj sija, kazao je Poirot i zahvalno se naklonio. Gospođica Lemon je tužno odgovorila da današnje sluge izgleda ne znaju šta je bio naporan rad. Poirot je delovao pomalo zbunjeno i rešio je da se ne raspituje o određenijem značenju tajnovitog izraza naporan rad. Ponovo je spustio pogled na novine, prelazeći preko imena. Major Rich, gospodin i gospođa Clayton, komandir McLaren, gospodin i gospođa Spence. Imena. Ništa osim imena za njega. A opet, ona su označavala sve karakteristike tih ljudi. Mržnje, ljubavi, strahove. Drama u kojoj on, Hercule Poirot, nije igrao nikakvu ulogu, a voleo bi da igra. 6 ljudi na večernjoj zabavi, prostorija sa velikom španskom škrinjom naslonjenom na zid. Njih 6, 5 pričaju, večeraju, stavljaju ploče na gramofon, plešu, a 6 se nalazi mrtav, u španskoj škrinji. Poirot je pomislio kako bi njegov dragi prijatelj Hastings uživao u ovome. Kakve bi on romantične maštarije imao i kakve nepovezanosti bi samo izgovarao. Ah, Sir Hastings, danas u ovom trenutku mi nedostaje. Umjesto, prošaputao je Poirot. Uzdahnuo i pogledao gospođicu Lemon. Gospođica Lemon, pametno zaključivši da Poirot nije raspoložen da diktira pisma, otkrila je svoju pisaću mašinu i mirno čekala trenutak kada će moći da se vrati svojim poslovima. Ništa je nije moglo zanimati manje od zlokobne španske škrinje i leševa u njoj. Poirot je uzdahnuo i pogledao lice na fotografiji. Reprodukcije u štampi nikada nisu dovoljno dobre, a ova je bila posebno nejasna. Ali kakvo lice! Gospođa Clayton, supruga ubijenog. Impulsivno je pružio novine gospođici Lemon. Pogledajte, kazao je, pogledajte to lice. Gospođica Lemon ga je pokorno pogledala bez emocija. Šta mislite o njoj, gospođice Lemon? To je gospođa Clayton. Gospođica Lemon je uzela novine, pogledom letimično preletela preko fotografije i kazala:
Pomalo podsjeća na suprugu našeg direktora banke kad smo živjeli u Croydon Hitu. Zanimljivo, kazao je Poirot. Budite ljubazni pa mi ispričajte istoriju supruge tog vašeg direktora banke. Nije to posebno naročita priča, misije Poirot. I pomislio sam da nije. Nastavite. Dosta se govorkalo o gospođi Adams i mladom umetniku. Zatim se gospodin Adams ubio. Međutim, gospođa Adams nije željela da se uda za tog drugog muškarca, a on je uzeo nekakav otrov. Ipak, spasli su ga, a gospođa Adams se na kraju udala za mladog advokata. Mislim da je poslije toga bilo još više problema. Samo tada sam već napustila Croydon, pa više nisam ništa čula o tome. Hercule Poirot je ozbiljno klimao glavu. Bila je lepa? Pa ne u onom smislu koju biste vi smatrali lepim, ali posjedovala je nešto. Upravo tako. Šta je to što oni imaju, zavodnice ovoga sveta? Jelena Trojanska, Kleopatra. Gospođica Lemon je energično uvukla papir u pisaću mašinu. Misije Poirot, zaista nisam nikada razmišljala o tome. Meni sve to deluje veoma glupo. Kada bi se ljudi bavili svojim poslom i kada ne bi razmišljali o takvim stvarima, bilo bi mnogo bolje. Pripisujući predmet razgovora ljudskoj slabosti i strasti, gospođica Lemon je stavila prste na pisaću mašinu i pažljivo čekala da joj se dozvoli da nastavi sa svojim poslom. To je vaša tačka gledišta, kazao je Poirot. I u ovom trenutku želite da vam se dozvoli da nastavite sa vašim poslom. Međutim, vaš posao, gospođice Lemon, nije samo da hvatate beleške koje vam diktiram, popunjavate moje dokumenta, odgovarate na moje telefonske pozive, kucate moja pisma. Sve to činite dostojno divljenja. A ja se ne bavim dokumentima, već ljudima. I tu mi je također potrebna pomoć. Svakako, mesije Poirot, strpljivo je kazala gospođica Lemon. Šta želite da uradim? Ovaj slučaj me zanima. Bio bih vam zahvalan kada biste proučili jutarnji izveštaj u svim novinama, ali i eventualne dodatke u večernjim izdanjima i da me obavestite o činjenicama. U redu, mesije Poirot. Poirot se povukao u dnevnu sobu sa tužnim osmehom na licu. Zaista ironija, mrmljao je sebe u bradu, što sam posle mog dragog prijatelja Hastingsa spao na gospođicu Lemon. Može li neko zamisliti veće suprotnosti? Sešea Hastings, kako bi samo on uživao, kako bi samo šetkao po sobi i pričao o ovom slučaju, stvarajući najromantičnije pretpostavke u vezi sa svakom slučajnošću, slepo verujući u svaku reč oštampanu u novinama. Jadna moja gospođica Lemon, šta sam je samo zamolio, ona nimalo neće uživati u tome. Gospođica Lemon je u dogledno vreme došla noseći otkucan papir. Imam informaciju koju ste želeli, mesije Poirot, mada se plašim da se ne može smatrati pouzdanom. Članci u različitim novinama se veoma razlikuju. Ne bi garantovala da su iznesene činjenice tačne više od 65%. To je verovatno konzervativna procena, prošaputao je Poirot. Hvala vam, gospođice Lemon, na trudu koji ste uložili. Činjenice su bile senzacionalne, ali dovoljno jasne. Major Charles Rich, dobrostojeći neženja, pravio je zabavu u svom stanu za nekolicinu svojih prijatelja. Ti prijatelji su bili gospodin i gospođa Clayton, gospodin i gospođa Spence i komandir McLaren. Komandir McLaren bio je stari prijatelj i Richovih i Claytonovih, dok su gospodin i gospođa Spence, mlađi par, bili odnedavno njihovi poznanici. Arnold Clayton bio je u trezoru. Jeremy Spence bio je mlađi državni službenik. Major Rich je imao 48, Arnold Clayton 55, komandir McLaren 46, a Jeremy Spence 37 godina. Gospođa Clayton bila je nekoliko godina mlađa od svog supruga. Jedna osoba bila je sprečena da prisustvuje zabavi. U posljednjem trenutku gospodin Clayton je pozvan u Škotsku zbog hitnog posla i trebalo je sa stanice King's Cross da krene vozom u 8:15. Zabava je bila kao i svaka druga. Svi su delovali raspoloženo. Nije to bila ni divlja zabava, niti pijanka. Završila se oko 11:45. 4 gostiju je zajedno otišlo jednim taksijem. Komandir McLaren je prvi izašao kod svog kluba, a zatim su Spenceovi ispratili u taksiju Margaritu Clayton do Cardigan Gardensa i nastavili do svoje kuće u Chelsea.
Jezivo otkriće sutradan ujutru je iskusio glavni sluga majora Richa, William Burks. On nije tu živeo. Stigao je rano ujutru da pospremi salon pre nego što probudi majora da siđe na jutarnji čaj. Dok je čistio, Burks je primetio tamnu mrlju na sletlom tepihu na mestu na kome se nalazila španska škrinja. Kao da je iscurila iz nje, pa je sluga istog trena podigao poklopac škrinje i zavirio unutra. Prestravio se kada je u njoj ugledao gospodina Claytona, ubodenog u vrata. Povinovavši se prvobitnom impulsu, Burks je izjurio na ulicu i pozvao prvog policajca. To su bile grube crte tog slučaja, međutim ima i sitnih detalja. Policija je odmah saopštila vesti gospođi Clayton, koja je odmah ničice pala. Posljednji put je videla supruga nešto posle 6 prethodne večeri. Vratio se kući vrlo neraspoložen, pošto je morao da putuje u Škotsku hitnim poslom oko nekog imanja koje je posjedovao. Nagovarao je svoju suprugu da na zabavu ode bez njega. Zatim je gospodin Clayton svratio do kluba koji je pripadao njemu i komandiru McLarenu, popio piće sa svojim prijateljem i objasnio mu situaciju. Zatim je, pogledavši na sat, kazao da pre nego što ode na King's Cross ima vremena da samo da svrati do majora Richa i objasni mu kako stoje stvari. Već je pokušao da mu telefonira, ali izgleda da linija nije radila. Prema rečima Williama Burksa, gospodin Clayton je došao u stan oko 7:55. Major Rich nije bio kod kuće, ali trebalo je da se vrati svakog trenutka, pa je Burks predložio gospodinu Claytonu da uđe i sačeka. Clayton je rekao da nema vremena, ali da može da uđe da mu napiše poruku. Objasnio je da treba da stigne na voz na King's Crossu. Sluga ga je uveo u salon i vratio se u kuhinju u kojoj je spremao kanape za zabavu. Nije čuo kada se njegov gazda vratio, ali 10 minuta kasnije major Rich je zavirio u kuhinju i kazao Burksu da požuri da kupi turske cigarete koje gospođa Spence najviše voli. Sluga je to i učinio, kupio je cigarete i donio ih kod svog gazde u salon. Gospodin Clayton nije bio tamo, pa je sluga naravno pomislio da je već otišao kako bi stigao na voz. Priča majora Richa bila je kratka i jednostavna. Gospodin Clayton nije bio u stanu kada se vratio, niti je znao da je uopšte dolazio. Nije mu ostavljena nikakva poruka i prvi put je čuo za putovanje gospodina Claytona u Škotsku kada su gospođa Clayton i ostali stigli. U večernjem izdanju našla su se 2 dodatna članka o tom slučaju. Gospođa Clayton, koja je od šoka ničice pala, napustila je svoj stan u Cardigan Gardensu i veruje se da je odsela kod prijatelja. Drugi članak je bio obaveštenje. Major Charles Rich je bio optužen za ubistvo Arnolda Claytona i odveden je u pritvor. Znači, tako stoje stvari, rekao je Poirot i pogledao gospođicu Lemon. Hapšenje majora Richa moglo se očekivati. Kakav izvrstan slučaj. Kakav izuzetno izvrstan slučaj, zar ne mislite? Pretpostavljam da se takve stvari dešavaju, misije Poirot. Nezainteresovano je odgovorila gospođica Lemon. Svakako, dešavaju se svakodnevno ili skoro svakodnevno. Ipak, obično su prilično razumljive, mada uznemirujuće. To je nesumnjivo vrlo neprijatna situacija. Biti izboden i zatvoren u špansku škrinju zasigurno je neprijatno za žrtvu. Krajnje. Ipak, kada kažem da je ovo izvrstan slučaj, mislim na izvanredno ponašanje majora Richa. Gospođica Lemon je s prezirom kazala. Postoji nagoveštaj da su major Rich i gospođa Clayton bili veoma dobri prijatelji. To je samo nagoveštaj, a ne dokazana činjenica, pa ga ja nisam uzela u obzir. Vrlo ispravno sa vaše strane. Zar zaključak nije taj koji zaslepljuje oko? Je li to sve što imate da mi kažete? Gospođica Lemon nije imala više ništa da mu kaže. Poirot je uzdahnuo. Nedostajala mu je bujna i slikovita mašta njegovog prijatelja Hastingsa. Razgovor o slučaju sa gospođicom Lemon bio je težak posao. Razmislite na trenutak o tom majoru Richu. On je zaljubljen u gospođu Clayton, recimo. Želi da se reši njenog supruga i to pretpostavljamo. Pa pošto je gospođa Clayton zaljubljena u njega i upustili su se u vezu, čemu žurba? Da li možda gospodin Clayton neće da da razvod svojoj supruzi? Međutim ne, nije samo to u pitanju. Major Rich je bivši vojnik, a postoji izreka kako vojnici nisu posebno mudri. Ipak, isto tako, da li taj major Rich može biti krajnji idiot? Gospođica Lemon nije odgovorila. Smatrala je to pitanje čistim retoričkim.
Pa, zanimalo je Poirota, šta vi mislite o tome? Šta ja mislim? Gospođica Lemon je bila zaprepašćena. Mais oui, vi? Gospođica Lemon je razmišljala o onome što je Poirot pitao. Nije spekulisala ni o čemu osim ako je to traženo od nje. U trenutku odsutnosti poput ovoga razmišljala je o detaljima savršenog sistema za popunjavanje obrazaca. Bila je to jedina njena mentalna reakcija. Pa, počela je pa zastala. Ispričajte mi samo šta se desilo. Šta vi mislite da se desilo te večeri? Gospodin Clayton sedi u salonu i piše poruku. Major Rich se vraća i šta onda? Zatiče tamo gospodina Claytona. Oni, pretpostavljam da se svađaju. Major Rich ubada gospodina Claytona. Zatim, kada je video šta je učinio, on stavlja leš u škrinju. Ipak, pretpostavljam, gosti samo što nisu stigli. Da, gosti stižu, leš je u škrinji. Veče prolazi. Gosti odlaze, a Zatim, pretpostavljam, major Rich odlazi da legne i... uskliknuo je Poirot. Sada ti je jasno. Ubio si čoveka, sakrio si njegov leš u škrinju, a zatim mirno ideš da legneš, nimalo ne mareći što će tvoj sluga ujutro otkriti leš. Pretpostavljam da je bilo moguće da sluga uopšte ne pogleda u škrinju. I pored ogromne količine krvi na tepihu ispod nje. Možda je major Rich prevideo da tamo ima krvi. Zar ne bi bilo neozbiljno da ne proveri? Usuđujem se reći da je bio uzrojan, kazala je gospođica Lemon. Poirot je u očajanju mahnuo rukama. Gospođica Lemon je iskoristila priliku da pobegne iz prostorije. Misterija španske škrinje, iskreno govoreći, uopšte ne bi trebalo da dotiče Poirota. On je u tom trenutku bio na određenom zadatku za jednu veliku naftnu kompaniju u kojoj je najverovatnije jedan od rukovodilaca bio umešan u određene sumnjive transakcije. Bila je to tajna akcija, važna i izuzetno unosna. Bila je dovoljno zanimljiva da privuče Poirotovu pažnju i velika prednost je bila što nije zahtevala previše fizičke aktivnosti. Bila je prefinjena i bez krvi, zločin na najvišem nivou. Misterija španske škrinje bila je dramatična i emocionalna. Dva kvaliteta za koje je Poirot oduvek tvrdio kako ih Hastings ima u izobilju i često ih ispoljavao. Bio je iskren sa dragim Hastingsom po tom pitanju, a eto ga sad, ponaša se onako kako bi se njegov prijatelj ponašao. Opsedaju ga misli o lepoj ženi, zločinu iz strasti, ljubomori, mržnji i svim ostalim romantičnim motivima ubistva. Želeo je da zna o tome svemu. Želeo je da zna kakav je bio major Rich i kakav je bio njegov sluga Burks. Kakva je bila Margarita Clayton, mada je mislio da to zna. Kakav je bio pokojni Arnold Clayton, pošto je smatrao da je karakter žrtve od presudnog značaja u slučaju ubistva. Pa čak i kakav je komandir McLaren, odani prijatelj, kao i gospodin i gospođa Spence, odnedavni poznanici. A nije znao kako da zadovolji svoju radoznalost. Kasnije tog dana je razmišljao o tome. Zašto ga je cela ta stvar toliko zainteresovala? Zaključio je, nakon kraćeg razmišljanja, da je to stoga što kada se poslažu činjenice, celokupna situacija je manje ili više nemoguća. Da, postojao je euklidski ukus. Počevši od onoga što je lako naslutiti, dvojica muškaraca su se posvađala. Uzrok je najverovatnije bila žena. Jedan je ubio drugog u nastupu besa. Da, to se desilo. Mada bi bilo prihvatljivije da je suprug ubio ljubavnika. Ipak, ljubavnik je ubio supruga, ubodom bodežom. Mada je nekako malo verovatno da je to bilo oružje. Možda je major Rich imao majku Italijanku. U nečemu bi se svakako moglo naći objašnjenje za korišćenje bodeža kao oružje. Bilo kako bilo, mora se prihvatiti bodež. U pojedinim novinama ga nazivaju stilet. Bio je pri ruci i iskorišćen je. Leš je skriven u škrinji. To je očekivano i neizbežno. Zločin nije prethodno smišljen, pošto je sluga mogao da se vrati svakog trenutka, kao i gosti da stignu. Izgleda da je do njega došao neplanirano. Zabava se održala, gosti su otišli, sluga se povukao, a major Rich otišao na spavanje. Kako bi neko razumeo šta se moglo desiti, mora da upozna majora Richa i sazna kakav to čovek reaguje na taj način.
Da li je moguće da je preplavljen očajem usled onoga što je učinio i dugog pretvaranja cele večeri da deluje normalno, uzeo pilulu za spavanje ili nešto za smirenje, što ga je omamilo i zbog čega je spavao duže nego uobičajeno? Moguće. Ili je u pitanju, po mišljenju psihologa, situacija u kojoj major Rich osjeća podsvesnu krivicu koja ga navodi da želi da zločin bude otkriven. Da bi se to odgonetnulo, potrebno je upoznati majora Richa, a to sve vraća na... Zazvonio je telefon. Poirot je pustio da zvoni duže dok nije shvatio da je gospođica Lemon, nakon što mu je donela pisma da potpiše, otišla kući, a da je George verovatno izašao. Podigao je slušalicu. Monsieur Poirot? Na liniji. Izvrsno. Poirot je zatreptao na zvuk šarmantnog ženskog glasa. Ovde je Abby Chatterton. Lady Chatterton, kako mogu da vam izađem u susret? Tako što ćete odmah doći najbrže što možete na jednostavno strahovitu zabavu koju priređujem. Nije to običan koktel, već nešto sasvim drugačije. Potrebni ste mi. To je od krajnje važnosti. Molim vas, molim, nemojte me izneveriti. Nemojte reći da ne možete. Poirot nije nameravao da kaže išta slično. Lord Chatterton, osim što je bio kraljevski pelemić i povremeno držao veoma glupe govore u domu lordova, zapravo nije bio niko poseban. Međutim, Lady Chatterton je bila jedna od najsjajnijih dragulja u onome što je Poirot nazivao visoko društvo. Sve što bi rekla i uradila bila je novina. Posjedovala je pamet, lepotu, originalnost i dovoljno živahnosti da pošalje raketu na mesec. Ponovila je. Potrebni ste mi. Lepo zagladite te svoje divne brkove i dođite. Nije to moglo tako brzo. Poirot je prvo morao pažljivo da odabere toaletu. Zatim je doterao brkove i tek tada je mogao da pođe. Vrata predivne kuće Lorda Chattertona u Cheriton ulici bila su otškrinuta i iznutra se čula buka nalik rici pobunjenih životinja u zoološkom vrtu. Lady Chatterton, koja je bila u društvu dva ambasadora, međunarodnog igrača ragbija i američkog evanđeliste, napustila ih je vešto i prepredeno poput lisice i našla se pored Poirota. Monsieur Poirot, zaista je divno što vas vidim. Nemojte piti taj grozni martini. Imam za vas nešto posebno. Sirup koji piju šeici u Maroku. Na spratu je u mojoj sobi. Pošla je gore, a Poirot je krenuo za njom. Zastala je da dobaci preko ramena. Nisam oterala sve one ljude jer ne želim da iko posumnja da se ovde dešava nešto neobično, a slugama sam obećala veliki bonus ukoliko ne procuri ni reč. Na kraju krajeva, niko ne želi da mu kuću opsedaju novinari. Jadnica, toliko toga je već preturila preko glave. Lady Chatterton se nije zaustavila na prvom spratu, već je krenula da se penje još jedan sprat iznad. Boreći se da dođe do daha, Hercule Poirot ju je sledio. Lady Chatterton je zastala, brzo pogledala nadole preko ograde stepeništa, a zatim brzo otvorila vrata rekavši: Imam ga, Margarita, imam ga, evo ga. Pobedonosno se odmakla u stranu, propuštajući Poirota da uđe, a zatim ih je na brzinu upoznala. Ovo je Margarita Clayton. Ona mi je veoma draga prijateljica. Pomoći ćete joj, zar ne? Margarita, ovo je sjajni Hercule Poirot. On će učiniti sve što želiš. Hoćete, zar ne, dragi Monsieur Poirot? Ne čekajući odgovor, koji je očigledno smatrala nepotrebnim i sigurnim, Lady Chatterton nije celog života bila razmažena lepotica ni zbog čega, izjurila je na vrata i niz stepenice, indiskretno doviknuvši: Moram da se vratim svim onim ljudima. Žena koja je sedela u fotelji pored prozora ustala je i prišla mu. Prepoznao bi je čak i da Lady Chatterton nije spomenula njeno ime. To su bile te široke, veoma široke obrve, tamna kosa koja se izdizala iznad njih poput krila, sive, prilično razdvojene oči. Nosila je haljinu savršenog kroja i visoke kragne, čisto crnu, koja je isticala lepotu njenog tela i belinu njene kože nalik magnoliji. Lice joj je pre bilo nesvakidašnje nego lepo. Ono čije su se neobične crte mogle videti kod Italijana iz nekog ranijeg doba. Zračila je nekakvom srednjovekovnom jednostavnošću, neobičnom nevinošću koja bi mogla biti mnogo više razarajuća od bilo kakve senzualne prefinjenosti. Kada je progovorila je dečijom otvorenošću. Abi kaže da ćete mi pomoći. Posmatrala ga je ozbiljno i upitno.
Nekoliko trenutaka je nepomično stajao, kritički ispitujući. U načinu na koji ju je posmatrao nije bilo nimalo nepristojnosti. Bio je to ljubazan, ali ispitivački pogled, nalik onome kojim bi čuveni lekar osmotrio svog novog pacijenta. Jeste li sigurni, madam, konačno je kazao, da vam ja mogu pomoći? Blago rumenilo oblilo je njene obraze. Ne znam kako to mislite. Šta želite, madam, da ja učinim? O, iznenadila se. Mislila sam da znate ko sam ja. Znam ko ste. Vaš suprug je ubijen, izboden, a major Rich je uhapšen i optužen za njegovo ubistvo. Crvenilo je postalo snažnije. Major Rich nije ubio mog muža. Brzo, poput munje, Poirot je uzvratio. Zašto nije? Piljila je u njega zbunjena. Molim? Zbunio sam vas jer nisam postavio pitanje koje bi postavio svako drugi, policija, advokati. Zašto bi major Rich ubio Arnolda Claytona? Ja sam pitao suprotno. Pitao sam vas, madam, zašto ste sigurni da ga major Rich nije ubio? Jer, na trenutak je zastala, jer veoma dobro poznaje majora Richa. Veoma dobro poznajete majora Richa, ponovio je Poirot bezizražajno. Zastao je, a zatim oštro upitao. Koliko dobro? Da li je razumela šta je hteo da je pita, nije moglo da nasluti. Pomislio je kako je ova žena krajnje jednostavna ili krajnje prepredena. Pretpostavljao je da su se mnogi sigurno pitali koja je Margarita Clayton. Koliko dobro, sumnjičavo ga je posmatrala. 5 godina, ne, skoro 6. Nisam baš na to mislio. Morate razumeti, madam, da vam moram postaviti indiskretna pitanja. Možda ćete na njih iskreno odgovoriti, a možda ćete lagati. Ženi je vrlo potrebno ponekad da laže. Žene moraju da se brane, a laž može biti dobro oružje. Međutim, postoje 3 osobe kojima žena mora reći istinu. Svom ispovedniku, svojoj frizerki i svom privatnom detektivu, ukoliko mu veruje. Verujete li mi, madam? Margarita Clayton je duboko uzdahnula. Da, kazala je, verujem vam, a zatim dodala, moram. U tom slučaju odlično. Šta želite da učinim? Da odgonetnem ko je ubio vašeg supruga? Pretpostavljam, da. Ali to nije najvažnije. Znači, u tom slučaju želite da majora Richa oslobodimo optužbi. Brzo je klimnula glavom zahvalno. To, i samo to. Bilo je to, shvatio je, nepotrebno pitanje. Margarita Clayton je bila žena koja je mogla da se usredsredi samo na jednu stvar. A sada, kazao je, na redu su neprijatna pitanja. Vi i major Rich ste ljubavnici, jeli? Mislite da smo u vezi? Ne. Ali on je zaljubljen u vas. Jeste. A vi, jeste li zaljubljeni u njega? Čini mi se. Niste sasvim sigurni. Jesam sigurna, sada. Ah, znači, niste voljeli svog supruga? Nisam. Odgovarate sa jednostavnošću dostojnom divljenja. Mnoge žene vole naširoko da obrazlažu svoje osjećanja. Koliko dugo ste bili u braku? 11 godina. Možete li mi reći nešto o svom suprugu? Kakav je čovjek bio? Namrštila se. To je teško. Ja zaista ne znam kakav je Arnold bio čovjek. Bio je veoma tih, veoma zatvoren. Čovjek nikada nije znao šta misli. Bio je pametan, naravno. Svi su govorili da je sjajan. U svom poslu, mislim. On nije, kako to da kažem, nikada ništa nije objašnjavao. Je li bio zaljubljen u vas? Oh, jeste. Sigurno je bio. Da nije, ne bi toliko mario za... Iznenada je zaćutala. Za druge muškarce. To ste htjeli da kažete. Bio je ljubomoran. Ponovo je kazala. Sigurno je bio. Zatim je nastavila kao da je bilo potrebno to da objasni. Ponekad danima ne bi progovarao. Poirot je zamišljeno klimnuo glavom. To nasilje koje vam se desilo je li prvo koje ste iskusili u životu? Nasilje? Namrštila se, a zatim pocrvenala. Da li mislite li na onog nesrećnog mladića koji se ubio? Da, odgovorio je Poirot. Rekao bih da na njega mislim. Pojma nisam imala da se tako osjećao. Bilo mi ga je žao, bio je tako stidljiv i usamljen. Sigurno je bio neurotičan, rekla bih.
Bila su tamo i 2 Italijana, dvoboj. Bilo je besmisleno. Svejedno, niko nije stradao, hvala Bogu, i iskreno nisam marila ni za kog od njih. Nikad se nisam ni pretvarala da jesam. Ne, samo ste bili tamo. A tamo gde ste vi, svašta se dešava. To sam i ranije u životu sretao. To je zato što vas ne zanima da li su muškarci izludeli. Ipak, do majora Riča vam je stalo. Pa, moramo učiniti ono što možemo. Ćutao je nekoliko trenutaka. Ona je sedela ozbiljno i posmatrala ga. Moramo ispitati karaktere ličnosti koji su zaista značajni kako bi se utvrdile činjenice. Ja znam samo ono što je pisalo u novinama. Sudeći po činjenicama koje su stajale u člancima, samo 2 osobe su imale priliku da ubiju vašeg supruga. Samo 2 osobe su mogle da ga ubiju. Major Rič i sluga majora Riča. Tvrdoglavo je kazala. Znam da ga Charles nije ubio. Onda mora da je to bio sluga. Slažete se? Sumnjičavo je odgovorila. Shvatam šta hoćete da kažete. Ipak sumnjate u to. To samo deluje kao fantastika. A opet, mogućnost postoji. Vaš suprug je nesumnjivo došao kod majora Riča jer je njegov leš tamo nađen. Ukoliko je slugina priča tačna, major Rič ga je ubio. Ali šta ako je slugina priča lažna? U tom slučaju ga je sluga ubio i sakrio leš u škrinju pre nego što se njegov gospodar vratio. Izvrstan način da se reši telo u njegovoj situaciji. Trebalo je samo da primeti mrlju krvi i sutradan ujutru da je otkrije, a sumnja bi istog trena pala na Riča. Ali zašto bi on hteo da ubije Arnolda? Zašto? Motiv ne mora biti očigledan, ili bi ga policija istraživala. Moguće je da je vaš suprug znao nešto što bi moglo diskreditovati slugu i nameravao je da sa tim upozna majora Riča. Je li vam suprug ikada išta pričao o tom Burgsu? Odmahnula je glavom. Mislite li da bi vam kazao da je zaista išta imao? Namrštila se. Teško je to reći. Verovatno ne bi. Arnold nikada nije mnogo pričao o drugima. Rekla sam vam da je bio zatvoren. On nikada nije bio pričljiv čovek. Bio je čovek koji je svoje mišljenje čuvao za sebe. A kakvo je vaše mišljenje o Burgsu? On nije tip čoveka koga ćete posebno primetiti. Vrlo dobar sluga. Efikasan, ali neuglađen. Koliko mu je godina? Oko 37, 8, čini mi se. Borio se u vojsci tokom rata, ali nije pripadnik regularne vojske. Koliko dugo je kod majora Riča? Ne posebno dugo. Oko 1.5 godina, rekla bih. Nikada niste primetili ništa neobično u njegovom ponašanju prema vašem suprugu. Nismo tamo često odlazili. Ne, ništa nisam primetila. Pričajte mi o dešavanjima te večeri. U koliko sati ste pozvani da dođete? Od 8:15 do 8:30. Kakva je to zabava bila? Zabava uz piće, laku večeru, obično veoma dobro. Pašteta od ćureće, džigerice, vruć tost, dimljeni losos. Ponekad je bio i topao rižoto. Charles je imao poseban recept koji je nabavio na Bliskom istoku, ali to je češće zimi spremao. Puštali bismo muziku. Charles ima odličan gramofon. Moj suprug i John McLaren veoma vole ploče klasične muzike. Imali smo i muziku za ples. Spensovi su vrsni igrači. Sve u svemu takvo veče. Tiho, neformalno. Charles je divan domaćin. To veče bilo je kao i svako drugo provedeno kod njega. Niste primetili ništa neuobičajeno. Ništa što je odudaralo od onoga ranije. Odudaralo od onoga ranije? Na trenutak se namrštila. Kada ste rekli da sam ja... Ne, nije to. Bilo je nešto... Ponovo je odmahnula glavom. Ne, odgovor na vaše pitanje jeste da nije bilo ničega neuobičajenog te večeri. Uživali smo. Svi smo bili opušteni i veseli. Zadahtala je. Kad samo pomislim da je sve vreme... Poirot je brzo digao ruku. Ne razmišljajte. Šta znate o poslu zbog koga je vaš suprug trebalo da ode u Škotsku? Ne mnogo toga. Postojao je nekakav spor oko ograničenja prodaje dela zemlje koja je pripadala mom suprugu. Prodaja se odvijala svojim tokom kada je iznenada došlo do problema. Šta vam je tačno suprug rekao? Došao je držeći telegram u ruci. Koliko se sećam, rekao je, ovo je zaista neprijatno.
Moram noćnim vozom u Edinburgh kako bih se odmah ujutro video sa Johnstonom. Nije dobro kad čovek pomisli kako konačno posao teče glatko. Zatim je kazao, da kažem Džoku da svrati po tebe. A zatim je dodao, gluposti, ja ću ići taksijem. I još je rekao da Džoki i Spensovi mogu da me isprate do kuće. Pitala sam ga da li treba nešto da mu spakujem, a on mi je odgovorio da je stavio nekoliko stvari u torbu, da će na brzinu večerati u klubu pre nego što ode na voz. Zatim je otišao i tada sam ga posljednji put videla. Glas joj je blago zadrhtao kada je izgovorila posljednje reči. Poirot ju je veoma ozbiljno posmatrao. Je li vam pokazao telegram? Nije. Šteta. Zašto to kažete? Nije joj odgovorio na to pitanje. Umjesto toga oštro je kazao. A sada pređemo na posao. Koji advokati zastupaju majora Richa? Kazala mu je, a on je zapisao i imena i adresu. Hoćete li im napisati nekoliko reči i tu poruku dati meni? Volio bih da organizujem da se vidim sa majorom Richem. On u pritvoru će biti nedelju dana. Naravno, to je procedura. Hoćete li napisati i poruku komandiru McLarenu i vašim prijateljima Spensovima? Želeo bih da se vidim sa svima njima i vrlo je važno da mi ne pokažu vrata čime vide. Kada je ustala od pisaćeg stola, rekao je, još nešto. Ja ću steći svoje utiske, a želim i vaše, o komandiru McLarenu i gospodinu i gospođi Spence. Džok je jedan od naših prijatelja sa kojim se najduže družimo. Znam ga još od kad sam bila dete. Deluje strogo, ali zaista je veoma drag. Na njega se uvek možete osloniti. Nije zabavan i modern, ali izuzetno čvrst i snažan karakter i Arnold i ja smo se dosta oslanjali na njegov sud. I on je također zaljubljen u vas. Poirot je zatreptao. O, jeste, radosno je odgovorila Margarita. Oduvek je bio zaljubljen u mene, međutim, to mu je na kraju postala navika. A Spensovi? Oni su zabavni i veoma su prijatno društvo. Linda Spence je izuzetno pametna devojka. Arnold je uživao da razgovara sa njom. Privlačna je također. Vi ste prijateljice? Ona i ja, na neki način. Ne znam kakva je ona zaista, previše je pakosna. A njen suprug? Jeremy je divan, vrlo je muzikalan, dosta se razumije u slikarstvu. On i ja smo često odlazili zajedno na izložbe. Vidjet ću i sam. Uhvatio je za ruku. Nadam se, madam, da nećete zažaliti što ste me zamolili za pomoć. Zašto bih zažalila? Oči joj postadoše krupnije. Nikad se ne zna, tajanstveno je kazao Poirot. A ja ne znam, pričao je sa samim sobom dok je silazio niz stepenice. Zabava je i dalje bila u punom jeku, ali on je izbegao da se zadrži i izašao je na ulicu. Ne, ponovio je, ne znam. Razmišljao je o Margariti Clayton. To očigledno detinje ponašanje, ta iskrena nevinost, jesu li bili stvarni ili su prikrivali nešto drugo? Bilo je takvih žena u srednjem veku, žena koje istorija nije mogla da prihvati. Pomislio je na Mary Stuart, škotsku kraljicu. Da li je ona te noći znala za delo koje će se desiti? Ili je bila sasvim nevina? Zar joj zaverenici ništa nisu rekli? Je li bila jedna od onih poput dece jednostavnih žena koje mogu reći sebi ne znam i verovati u to? Osjećao je magiju Margarite Clayton. Ipak nije bio sasvim siguran u vezi sa njom. Takva žena, čak i kada je nevina, mogla bi biti uzrok zločina. Takva žena, u nameri i predumišljaju, mogla bi i sama biti kriminalac, iako ne na delu. Nikada nije ruka tih žena ona koja drži nož. Što se ticalo Margarete Clayton, ne, on nije znao. Hercule Poirot je shvatio da advokati majora Richa nisu od posebne pomoći. To nije ni očekivao. Nagovestili su, mada ne kazavši to otvoreno, da je u najboljem interesu njihovog klijenta da gospođa Clayton ne pokazuje nikakav znak interesovanja prema njihovom klijentu. Njegova posjeta njima bila je u interesu korektnosti. Imao je dovoljno veza u policiji da sam organizuje viđanje sa zatvorenikom. Inspektor Miller, koji je bio zadužen za slučaj Clayton, nije bio jedan od Poirotovih omiljenih policajaca. Međutim, povodom ovog slučaja,
nije bio neprijateljski nastrojen, već je samo posmatrao Poirota sa malo prezira. Ne mogu da gubim mnogo vremena sa tim matorim njuškalom, rekao je svom pomoćniku pre nego što je Poirot ušao. Ipak moram da budem učtiv. Zaista morate izvaditi zeca iz šešira ukoliko želite da dokažete nešto suprotno, misije Poirot, veselo je primetio. Niko drugi osim Richa nije mogao da ubije tog tipa. Osim sluge. Kakav sluga? To je samo mogućnost, ali tu ništa nećete naći. Nema nikakvog motiva. Ne možete biti sasvim sigurni u to. Motivi su vrlo zanimljive stvari. On nije imao nikakve dodirne tačke sa Claytonom, ni na koji način. Ima savršeno čistu prošlost. I zaista deluje kao da je vrlo svestan i savršeno razuman. Ne znam šta biste hteli više. Želim da otkrijem da Rich nije počinio zločin. Da biste udovoljili dami? Inspektor Miller se vragolasto nasmejao. Čini mi se da je ostavila utisak na vas. Zaista je izvanredna, zar ne? Potražite ženu koja se sveti. Da je imala priliku, lično bi to učinila. To ne. Iznenadili biste se. Nekada sam poznavao ženu sličnu njoj. Sklonila je nekoliko muževa sa puta, a da nije ni zatreptala svojim prelepim plavim očima. I svaki put je također bilo slomljeno srce u pitanju. Porota bi osudila da je imala šanse, što nije, jer dokaza praktično i nije bilo. Prijatelju moj, nemojmo se raspravljati. Ja sam samo želeo da zamolim za nekoliko pouzdanih detalja. Ono što novine pišu jesu vesti, ali nije uvek istina. Moraju da se naslađuju time. Šta vas zanima? Vreme smrti. Što tačnije? Ono ne može biti pouzdano određeno jer je telo pregledano tek narednog jutra. Pretpostavlja se da je smrt nastupila u prethodnih 13 do 10 časova. Znači između 7 i 10 sati prethodne večeri. Uboden je u jugularnu venu. Smrt je bila pitanje trenutka. A oružje? Vrsta italijanskog stileta, sitan, oštar poput britve. Nikoga nikada pre nije video, niti zna otkud on tu. Međutim, saznaćemo na kraju. Potrebno je samo malo vremena i strpljenja. Nije moglo biti uzeto u žaru borbe. Nije. Sluga kaže da takve stvari nije bilo u kući. Ono što mene interesuje jeste telegram, kazao je Poirot. Telegram kojim je Arnold Clayton pozvan u Škotsku. Da li je taj poziv bio istinit? Nije. Tamo nije bilo nikakvih problema. Prodaja zemlje ili šta je već bilo u pitanju odvijala se uobičajeno. Ko je onda poslao telegram? Pretpostavljam da je u pitanju telegram. To je sigurno bila... Ne verujemo zasigurno da je u pitanju bila gospođa Clayton. Clayton je kazao slugi da mu je stigao telegram. Isto to je rekao i komandiru McLarenu. U koliko sati se on video s komandirom McLarenom? Na brzinskoj večeri u svom klubu negde oko 7:15. Zatim je Clayton stigao taksijem do Richovog stana nešto pre 8. Nakon toga, Miller je bespomoćno raširio ruke. Da li je iko primetio išta čudno u Richovom ponašanju u te večeri? Znate kakvi su ljudi. Kad se nešto desi, ljudi misle da su svašta primetili, a zapravo nisu primetili ništa. Gospođa Spence sada tvrdi da je on cele večeri bio rasejan. Nije pomno pratio razgovor. Kao da mu je nešto okupiralo misli. Kladim se da jeste, pošto je držao leš u škrinji. I pitao se kako dobra ga da ga se otarasi. Zašto ga se nije otarasio? I ja se to pitam. Možda je izgubio živce. Ipak, bilo je suludo ne skloniti ga do sutradan. Najbolju priliku je imao te večeri. U zgradi nema noćnog portira. Mogao je da doveze svoj automobil, ubaci leš u prtljažnik, ima veliki prtljažnik, odveze se nekud van grada i parkira. Možda bi ga neko video kako stavlja leš u automobil, ali zgrada se nalazi u poprečnoj ulici i postoji dvorište kojom mora proći automobil. U 3 ujutru imao je pristojne šanse. A šta on čini? Odlazi na spavanje, uspava se narednog jutra i zatiče policiju u stanu nakon što se probudi. Otišao je na spavanje i spavao snom pravednika. Mislite šta hoćete, ali da li zaista u to verujete? Odgovorit ću vam na to pitanje kada lično budem video čoveka.
Mislite da ćete po izgledu zaključiti da li je neko nedužan? Nije to tek tako. Znam da nije i ne usuđujem se da tvrdim da ću uspeti u tome. Želim samo da se uverim da li je taj čovjek glup toliko koliko izgleda. Poirot nije nameravao da vidi Charlesa Richa dok prethodno ne vidi sve ostale. Počeo je od komandira McLarena. McLaren je bio visok, crnomanjast i nekomunikativan čovjek. Imao je grubo, a ipak prijatno lice. Bio je stidljiv i težak za razgovor. Međutim, Poirot je istrajao. Držeći u ruci Margaritino pismo, McLaren je preko volje rekao: Ako Margarita želi da vam kažem sve što mogu, naravno da ću to učiniti. Mada, ne znam šta bih vam rekao. Već ste sve čuli. Šta god Margarita želi. Uvijek sam činio šta je želela. Još od kad je imala 16 godina. Ume sa ljudima, znate? Znam, odgovorio je Poirot. Nastavio je. Pre svega bih želeo da mi na jedno pitanje odgovorite sasvim iskreno. Mislite li da je major Rich kriv? Da, mislim. Ne bih hteo to da kaže Margariti ako ona želi da misli da je on nevin, ali jednostavno ne vidim ko bi drugi mogao biti. Kada se sve uzme u obzir, on mora biti kriv. Je li postojala neka zla krv između njega i gospodina Claytona? Ni najmanje. Arnold i Charles bili su najbolji prijatelji i to je sve. Margarita ima mnogo prijatelja. Ja sam njen prijatelj, godinama već. I ništa na ovom svetu to ne može da promeni. Isto je sa Charlesom i Margaritom. Ne smatrate da su bili u takvoj vezi? Bez sumnje, nikako. McLaren je bio zgrožen. Ne slušajte onu lažljivicu Spensovu. Od nje nećete ništa saznati. Možda je gospodin Clayton posumnjao da bi moglo biti nečega između njegove supruge i majora Richa. Verujte mi na reč da mu ništa slično nije palo na pamet. Ja bih to znao. Arnold i ja smo bili veoma bliski. Kakav je on čovjek bio? Vi to najbolje treba da znate. Arnold je bio povučen tip, ali bio je pametan, izuzetno promućuran, rekao bih. Posjedovao je ono što neki nazivaju prvoklasnim poslovnim vijugama. Bio je na veoma visokoj poziciji u trezoru, znate. Čuo sam. Dosta je čitao i skupljao je marke. Izuzetno je voleo muziku. Nije plesao, niti je mnogo mario nekuda da izlazi. Je li to, po vašem mišljenju, bio srećan brak? Odgovor komandira McLarena nije odmah usledio. Izgledalo je da se zbunio. Tako nešto je veoma teško reći. Da, rekao bih da su bili srećni. Bio joj je privržen na svoj tihi način. Siguran sam da joj je bio drag. Malo je verovatno da bi se rastali ako na to mislite, mada nemaju puno toga zajedničkog. Poirot je klimnuo glavom. Bilo je to sve što je nameravao da čuje. Kazao je: Ispričajte mi šta se dešavalo te večeri. Gospodin Clayton je večerao sa vama u klubu. O čemu je pričao? Rekao mi je da ide u Škotsku. Činilo se da ga je to uznemiravalo. I da znate, nismo večerali. Nije bilo vremena. Samo smo pojeli sendviče i popili piće. Barem on. Ja sam samo popio piće. Trebalo je da idem na zabavu, ne zaboravite. Je li gospodin Clayton spomenuo nekakav telegram? Jeste. Nije vam ga pokazao? Nije. Je li spomenuo da će svratiti do Richa? Ne zasigurno. Zapravo, kazao je da ne zna hoće li imati vremena. Rekao je: Margarita ili ti im objasnite. A zatim je dodao: Pobrini se da ona bezbedno stigne kući, važi? A zatim je otišao. Sve je bilo sasvim prirodno i uobičajeno. Nije ni najmanje posumnjao da je telegram bio pravi. Zar nije bio? Komandir McLaren se zaprepastio. Očigledno nije. Zaista čudno. Komandir McLaren se sasvim sludeo, jedva uspeo iznenada da izusti. To je zaista čudno. Mislim, u čemu je caka? Zašto bi iko želeo da on ode u Škotsku? To je pitanje na koje je potrebno dati odgovor, nesumnjivo. Hercule Poirot je otišao i ostavio komandira McLarena vidno zbunjenog. Spenceovi su živjeli u kući u Chelsea. Linda Spence je najljubaznije dočekala Poirota. Pričajte mi, rekla je, pričajte mi sve o Margariti. Gde je ona? To nemam slobodu da vam kažem, madam. Dobro se sakrila. Margarita je veoma mudra što se tiče takvih stvari.
ali pozvaće je da bude svedok na suđenju, pretpostavljam. To ne može da izvrda. Poirot je procjenjivački posmatrao. Škrto je zaključio da je bila privlačna u savremenom smislu, što je podrazumevalo neuhranjenost siročeta. Nije bila tip kojem se divio. Umetnički raščupana kosa lepršala je oko glave, a par pronicljivih očiju posmatrao ga je sa lica prepunog šminke i živo naglašenih usana. Na sebi je imala ogroman svetlo-žuti džemper koji joj je padao skoro do kolena i uske crne pantalone. Kakva je vaša uloga u svemu ovome? Pitala ga je gospođa Spence. Da nekako izbavite momka iz svega toga? Je li to u pitanju? Kakva nada? Znači, mislite da je kriv? Naravno, ko bi drugi? To je, pomislio je Poirot, bilo suviše često ponavljano pitanje. Odgovorio je na njega drugim pitanjem. Kako vam se činio major Rich te kobne večeri? Je li bio isti kao i uvek? Ili je bilo nečeg neobičnog u njegovom ponašanju? Linda Spence je zažmirkala kao da sudi. Ne, nije bio nalik sebi. Bio je drugačiji. U kom smislu drugačiji? Ako ste malo čas hladnokrvno uboli čoveka, onda svakako... Međutim, vi u tom trenutku niste znali da je on malo čas hladnokrvno ubio čoveka, zar ne? Ne, naravno da nismo. Ipak tvrdite da je bio drugačiji. U kom smislu? Pa, bio je odsutan. Ne znam. Ipak, kad posle svega razmišljam o tome, dolazim do zaključka da je nesumnjivo bilo nečega. Poirot je uzdahnuo. Ko je prvi stigao? Mi, Jim i ja. Zatim McLaren i na kraju Margarita. Kada je odlazak u Škotsku gospodina Claytona prvi put spomenut? Kada je došla Margarita. Kazala je Charlesu. Arnoldu je strahovito žao. Morao je da odjuri u Edinburgh noćnim vozom. A Charles je rekao, šteta. A McLaren, žao mi je, mislio sam da već znate. A zatim smo uzeli piće. Major Rich ni u jednom trenutku te večeri nije spomenuo da se video s gospodinom Claytonom. Nije rekao da je svratio kod njega kada je pošao na stanicu. Ne da sam ja čula. Čudan je, zar ne, kazao je Poirot, taj telegram. Šta je čudno? Lažan je. O njemu u Edinburgu niko ništa ne zna. Znači tako. Sve vreme sam se pitala. Imate li ikakvu pretpostavku u vezi s telegramom? Rekla bih samo da upada u oči. Kako to tačno mislite? Dragi moj, rekla je Linda, ne pravite se naivni. Nepoznati ljubavnik uklanja supruga s puta. Za to veče jasno je da vazduh bude čist. Hoćete da kažete da su major Rich i gospođa Clayton planirali da provedu noć zajedno? Čuli ste za takve pojave, zar ne? Činilo se kao da se Linda zabavlja. Telegram je poslalo jedno od njih dvoje ili oboje. Ne bi mi iznenadilo. Mislite da su major Rich i gospođa Clayton imali aferu? Recimo da se ne bih iznenadila da jesu. Ne znam zasigurno. Da li je gospodin Clayton sumnjao? Arnold je bio izuzetna osoba, ali bio je vezana vreća, ako znate na šta mislim. Mislim da jeste znao. Ipak, bio je čovek koji to nikada ne bi pokazao. Svako bi pomislio da je bezosjećajni kolac. Ali prilično sam sigurna da zapravo nije bilo tako. Istina je da bi me manje iznenadilo da je Arnold ubio Charlesa nego obrnuto. Imam utisak da je Arnold bio ludački ljubomorna osoba. To je zanimljivo. Mada je verovatnije da bi to učinio Margariti. Otelo, te stvari. Margarita, znate, ima jedinstven uticaj na muškarce. Ona je privlačna žena, rekao je Poirot razborito. I mnogo više od toga. Ona posjeduje nešto. Ume da zaludi muškarca, da sasvim izgubi glavu za njom, a zatim da se okrene i iznenađeno ih pogleda kao da pita šta im je. Fatalna žena. Tako je. Dobro je poznajete. Pa, ona mi je jedna od najboljih prijateljica, a ništa joj ne bih poverovala. Uzdahnuo je Poirot i prebacio razgovor na komandira McLarena. Jock, odani starac. On je ljubimac. Rođen je da bude porodični prijatelj. On i Arnold bili su zaista bliski. Mislim da se Arnold njemu poveravao više nego bilo kome. Naravno, bio je i Margaritin pitomi mačak. Odan joj je već godinama. Je li gospodin Clayton i na njega bio ljubomoran?
Ljubomora na Džoka? Kakva pomisao! Margariti je Džok zaista drag, ali nikada o njemu nije ni pomislila na taj način. Zaista mislim da niko ne bi... Ne znam zašto. Šteta, on je tako fin. Poirot se zatim raspitao slugi. Osim što je nejasno kazala da sprema izvrstan koktel, Linda Spence kao da nije bila svesna Burksovog postojanja i kao da je jedva primećivala njegovo prisustvo. Međutim, požurila je da doda. Možda mislite da je on mogao ubiti Arnolda podjednako lako kao što je to mogao Charles? Rekla bih da je to sasvim neverovatno. Ta opaska me obeshrabruje, madam. Mada mi se ipak čini, iako se vi verovatno nećete složiti, da je sasvim neverovatno ne to da bi major Rich ubio Arnolda Claytona, već da bi to učinio na takav način. Stiletom? Da, definitivno nije taj tip. Pre bi u pitanju bio neki tup predmet. Možda ga je i zadavio. Poirot je uzdahnuo. Ponovo se vraćamo na Otela. Da, Otelo. Dali ste mi sitnu ideju. Jesam? Kakvu? Začuo se zvuk guranja ključa u bravu i otvaranja vrata. Oh, evo Jeremija. Želite li s njim da razgovarate? Jeremy Spence je bio muškarac prijatnog izgleda od 30 godina, vrlo uredan i skoro prividno diskretan. Gospođa Spence je rekla da mora da pogleda tepsiju u kuhinji i ostavila je nasamo 2 muškarca. Jeremy Spence nije pokazivao ništa od napadne otvorenosti svoje supruge. Vrlo primetno je nagovestio da nimalo ne voli da bude umešan u taj slučaj, a njegovi odgovori bili su pažljivo birani da ne budu nagoveštavajući. Poznavali su Claytonove izvesno vreme, Richa ne tako dobro. On deluje kao jedan prijatan i pristojan čovek. Koliko može da se seti, Rich je bio isti kao i uvek te večeri. Sve što se desilo, njemu izgleda sasvim nerazumljivo. Tokom razgovora, Jeremy Spence je jasno stavio do znanja kako očekuje da Poirot ode. On je bio samo civil. Plašim se, kazao je Poirot, da vam se ova pitanja ne dopadaju. Prošli smo već to sa policijom. Smatram da je to dovoljno. Rekli smo sve što znamo i što smo vidjeli. A sada volio bih da zaboravim na to. U potpunosti vas razumem. Zaista je vrlo neprijatno biti umešan u sve to. Biti ispitivan ne samo šta znate i šta ste vidjeli, već i šta mislite. Najbolje je ne razmišljati. Može li to čovjek da izbjegne? Jeste li pomislili, na primjer, da je gospođa Clayton umešana u to? Da je ona isplanirala smrt svoga supruga sa Richem? Za Boga ne, Spence je bio zaprepašćen i zgrožen. Nisam znao da postoje takve insinuacije. Supruga vam nije nagovestila takvu mogućnost? Oh, Linda, znate kakve su žene, uvek bockaju jedna drugu. Margarita ne uživa naklonost svog pola. Neprijatan znak da je suviše privlačna. Ipak svakako ta teorija da Rich i Margarita planiraju ubistvo sasvim je neverovatna. Takve stvari se dešavaju. Recimo oružje. Ono je predmet kojim bi žena mogla posjedovati pre nego muškarac. Mislite li da su ga našli kod nje? Nemoguće. Mislim... Ja ništa ne znam, zamišljeno je rekao Poirot i žurno odjurio. Po izrazu na Spenceovom licu zaključio je da je ostavio tog gospodina da razmišlja o nečemu. Izvinite što ću to reći, monsieur Poirot, ali ne znam od koje bi mi koristi vaša pomoć mogla biti. Poirot nije odgovorio. Zamišljeno je posmatrao Charlesa Richa, muškarca koji je bio optužen za ubistvo svog prijatelja. Posmatrao je čvrstu vilicu i usku glavu. Vitak, smeđ muškarac, atletske građe, snažan. Čovek čije lice nije ništa odavalo i koji je svoga posetioca primio sa primetnim manjkom srdačnosti. Jasno mi je da vas je gospođa Clayton u najboljoj nameri poslala da me vidite. Iskreno, mislim da nije mudro postupila. Nije mudro ni za mene, niti za nju. Mislite? Rich se nervozno osvrnuo preko ramena. Ipak stražar je bio na pristojnoj udaljenosti. Rich je progovorio tišim glasom. Moraju naći motiv za ovako besmislenu optužbu. Pokušat će da iznesu kako je postojala nekakva veza između gospođe Clayton i mene. To je, a znam da će vam i gospođa Clayton isto reći, sasvim neistinito. Mi smo prijatelji, ništa više. Naravno, preporučljivo je da ne čini ništa u moju korist. Hercule Poirot je ignorisao ono što je hteo reći.
Umjesto toga naglasio je određenu reč. Rekli ste besmislena optužba. Ipak znate da nije baš tako. Ja nisam ubio Arnolda Claytona. U tom slučaju tu optužbu smatrajte lažnom. Kažite da ona nije istinita, ali ne i besmislena. To i sami vrlo dobro znate. Mogu vam samo reći da ona meni deluje sasvim fantastično. Malo će vam ta tvrdnja koristiti. Moramo smisliti nešto korisnije. Mene zastupaju advokati. Oni su našli, shvatio sam, istaknutog savjetnika da izgradi moju odbranu. Ne mogu da prihvatim smisao u kome koristite reč mi. Poirot se neočekivano smehnuo. Ah, kazao je na najistaknutiji način nekoga ko dolazi sa strane. Vi mi to nešto stavljate do znanja? Vrlo dobro, odoh. Želeo sam da vas vidim. Video sam vas. Prethodno sam se upoznao sa vašom karijerom. Prvo ste prešli na St. College, a zatim ste prešli na Staff College, i tako dalje, i tako dalje. Danas sam doneo svoj sud o vama. Vi niste glup čovek. Kakve to veze ima? Svakakve. Nemoguće je da čovek vaših sposobnosti počinje ubistvo na način na koji je ovo počinjeno. Odlično. Vi ste nevini. Pričajte mi o svom slugi Burkesu. Burkesu? Da. Ukoliko niste vi ubili Claytona, onda je sigurno Burks to učinio. Takav zaključak je neizbežan. Ali zašto? Mora postojati zašto. Vi ste jedina osoba koja poznaje Burksa dovoljno dobro da bi to mogla da nasluti. Zašto, majore Rich? Zašto? Ne mogu da pretpostavim. Jednostavno, ne mogu da shvatim. I ja sam razmišljao na način na koji ste i vi. Da, Burks je imao priliku. Osim mene, jedino još on. Ipak, ja u to jednostavno ne mogu da poverujem. Burks nije tip čoveka koga možete zamisliti da je nekoga ubio. Šta vaši pravni savjetnici misle? Richove usne spojile su se u turobnu liniju. Moji pravni savjetnici proveli su vreme ispitujući me na način kao da me ubeđuju da li sam celog života patio od pomračenja svesti u kojima ne znam šta sam činio. Zaista loše, rekao je Poirot. Možda ćemo otkriti da li je Burks taj koji pati od pomračenja svesti. To je jedna od ideja. A sada oružje. Pokazali su vam ga i pitali da li je vaše. Nije moje, nikada ga pre nisam video. Nije vaše? Ali jeste li sasvim sigurni da ga nikada pre toga niste vidjeli? Ne, blago je oklevao. To je ornamentalni ukras. Čovek ga može vidjeti u tuđim kućama. U ženskoj primaćoj sobi, na primjer. Možda u sobi gospođe Clayton. Nikako. Posljednja reč je izgovorena toliko glasno da je stražar podigao pogled. Vrlo dobro. Nikako. Nema potrebe da vičete. Ipak, nekada i negde ste ga vidjeli. Jesam li u pravu? Ne verujem. U nekoj prodavnici, možda. Vrlo moguće. Poirot je ustao. Odlazim. A sada, kazao je Hercule Poirot, Burks. Najzad Burks. Naučio je nešto o ljudima umešanim u ovaj slučaj, od njih samih, ali i od drugih. Ipak, nikomu ništa nije otkrio o Burksu. Nikakav trag, znak, kakav je čovek bio. Kada je ugledao Burksa, shvatio je zašto. Sluga ga je čekao u stanu majora Richa, upozoren na njegov dolazak od strane komandira McLarena. Ja sam monsieur Hercule Poirot. Da, gospodine, očekujem vas. Burks je držao vrata sa puno poštovanja i Poirot je ušao u mali pravougalni hol. Vrata sa leve strane ka salonu bila su otvorena. Burks je prihvatio Poirotov šešir i kaput i poveo ga u salon. Ah, kazao je Poirot osvrnuši se, znači to se ovde dogodilo. Jeste, gospodine. Burks je bio tih tip bledog lica, pomalo uvelog, nezgrapnih ramena i laktova, a njegov bezizraženi glas je imao provincijski naglasak potpuno nepoznat Poirotu, sa istočne obale verovatno. Bio je prilično nervozan čovek, ali bez drugih izraženih karakteristika. Teško ga je povezati sa pozitivnim delovanjem bilo koje vrste. Može li se na nekoga posumnjati da je ubica ako je negativan? Imao je one svetle, plave, pomalo nemirne oči koje površni ljudi često vezuju sa neiskrenošću.
Ipak, lažov čoveka ne može gledati u lice odvažno i samouvereno. Šta se dešava sa stanom, pitao je Poirot. Ja i dalje brinem o njemu, gospodine. Major Rich je organizovao da budem plaćen i da održavam stan dok... Pogled mu je neprijatno lutao. Dok, složio se Poirot. Dodao je kao da se podrazumeva. Mogu reći da će major Rich nesumnjivo biti izveden pred sud. Slučaj će verovatno doći na red za 3 meseca. Burks je odmahnuo glavom, ne negodujući, već u nedoumici. To zaista ne deluje moguće, rekao je. Da bi major Rich mogao biti ubica? Celokupna situacija, škrinja. Pogled mu je prešao na drugu stranu prostorije. Znači, to je ta čuvena škrinja. Bio je to ogroman komad nameštaja od veoma tamnog poliranog drveta, okovan mesingom sa ogromnom mesinganom rezom i antičkom bravom. Lepa stvarčica. Poirot je prišao. Stajala je uz zid pored prozora, pored modernog kabineta u kome su stajale ploče. S druge strane nalazila su se vrata, odškrinuta. Bila su delimično zaklonjena velikim oslikanim paravanom od kože. Vode u spavaću sobu majora Richa, kazao je Burks. Poirot je klimnuo glavom. Pogled mu je prešao na drugu stranu prostorije. Tamo su se nalazila 2 gramofona, svaki na niskom stočiću i kablovi savitljivi poput zmije. Stajale su tu i manje fotelje i jedan veliki sto. Na zidovima se nalazio set japanskih šara. Bila je to lepa prostorija, udobna, ali ne i luksuzna. Ponovo je pogledao Williama Burksa. Otkriće, rekao je ljubazno, sigurno je bio veliki šok za vas. Jeste, gospodine, to nikada neću zaboraviti. Slugi se razvezao jezik. Sa njegovih usana reči su neprestano tekle. Možda je imao osjećaj da, ako tu priču bude često pričao, konačno će prestati da misli o tome. Kretao sam se prostorijom, gospodine. Sređivao sam, sklanjao čaše i ostalo. Zastao sam da podignem nekoliko maslina sa poda i ugledao groznu, tamnu mrlju na tepihu. Ne, tepih je sada sklonjen. Odnesen na čišćenje. Policija je završila sa tim. Šta li je to, pomislio sam. Skoro šaljivo sam kazao samom sebi. Mogla bi biti prava krv. Ali odakle? Šta se prosulo? Zatim sam ugledao da dolazi iz škrinje, sa strane, tu gde je pukotina. I kazao sam, i dalje ne misleći ništa, šta li je? Tada sam podigao poklopac. Ovako. Pokretima je pratio priču. I ugledao ga. Telo čoveka kako leži na strani, skupljen, kao da spava. A iz vrata mu je virio onaj grozan, strani nož ili šta je već. Nikada to neću zaboraviti. Nikada. Dok sam živ. Taj šok, sasvim neočekivani, razumete? Zadihao se. Pustio sam poklopac i izjurio iz stana na ulicu. Tražio sam policajce i na sreću ugledao sam ga, tačno iza ugla. Poirot ga je zamišljeno posmatrao. Predstava, ukoliko je to bila predstava, bila je veoma dobra. Počeo je da osjeća strah da uopšte nije bila predstava, da se sve upravo tako desilo. Niste pomislili da prvo probudite majora Richa, upitao je. Nije mi palo na pamet, gospodine. Sigurno od šoka. Ja sam samo želeo da odem odavde. Progutao je knedlu. I nađem pomoć. Poirot je klimnuo glavom. Jeste li shvatili da je u pitanju bio gospodin Clayton, pitao je. Trebalo je, gospodine, ali nisam, znate. Naravno, čim sam se vratio sa policajcem, kazao sam, hej, pa to je gospodin Clayton. A on je pitao, ko je gospodin Clayton? Ja sam odgovorio, sinoć je bio ovde. Ah, uzdahnuo je Poirot, sinoć. Sjećate li se kada je tačno gospodin Clayton stigao ovamo? Ne baš u minut, ali najpribližnije što mogu reći jeste 15 do 8. Dobro ste ga poznavali. On i gospođa Clayton su često dolazili ovamo u prethodnih 1.5 dana od kako sam ovde zaposlen. Da li se ponašao uobičajeno? Čini mi se da jeste. Bio je pomalo zadihan, ali shvatio sam da je u žurbi. Žurio je na voz, tako je rekao. Nosio je nekakvu torbu, pretpostavljam, pošto je išao u Škotsku. Nije, gospodine. Pretpostavljam da ju je ostavio ispred u taksiju. Je li bio razočaran kada je shvatio da major Rich nije kod kuće? Nisam primetio. Rekao je da će mu napisati poruku.
Ušao je ovamo i otišao do pisaćeg stola, a ja sam se vratio u kuhinju. Malo sam kasnio sa spremanjem jaja. Kuhinja se nalazi na kraju hodnika i odande se ne čuje najbolje. Nisam čuo kada je otišao, niti gospodara kada je stigao. Nisam ni očekivao da čujem. Šta se dalje desilo? Pozvao me major Rich. Stajao je ovde na vratima. Rekao je da je zaboravio turske cigarete za gospođu Spence. Trebalo je da požurim da ih kupim, što sam i učinio. Doneo sam ih i stavio ovde na sto. Naravno, mislio sam da je gospodin Clayton do tada već otišao da stigne na voz. Niko drugi nije dolazio u stan dok je major Rich bio odsutan, a vi bili u kuhinji. Ne, gospodine, nije niko. Možete li biti sigurni u to? Kako bi iko mogao ući, gospodine? Morao bi da pozvoni. Poirot je odmahnuo glavom. Kako bi iko mogao ući? Spenceovi, McLaren, kao i gospođa Clayton, znali su tačno u minut gde su se u to vreme nalazili. Poirot je to već znao. McLaren je bio sa poznanicima u klubu, Spenceovi su popili piće s nekolicinom prijatelja pre nego što su krenuli. Margarita Clayton je telefonom razgovarala sa prijateljicom upravo u tom periodu. Mada nije ni pomislio na nekoga od njih kao mogućnost. Postojalo je dosta boljih načina da se ubije Arnold Clayton od toga da bude praćen do stanja u kome se nalazi sluga, a domaćin svakog časa treba da stigne. Ne, nadao se misterioznom strancu. Neko iz Claytonove, očigledno besprekorne prošlosti, prepoznaje ga na ulici i prati. Napada ga stiletom, ubacuje telo u škrinju i nestaje. Čista melodrama nevezana za razlog i mogućnosti. Zajedno sa romantičnom istorijom koju predstavlja španska škrinja. Prišao je škrinji, podigao poklopac. Lagano se otvorila, bez buke. Burks je rekao slabim glasom. Oribana je, gospodine, video sam je. Poirot je stajao nad škrinjom. Sagnuo se tiho uzviknuši. Prstima ju je istražio. Ove rupe na dnu i sa strane izgledaju, čini se kao da su nedavno napravljene. Rupe, gospodine, sluga se sagnuo da vidi. Ne bih znao zaista, zapravo nisam ih primetio. Nisu upadljive, ali tu su. Šta je njihova svrha? Šta mislite? Zaista ne bih znao, gospodine. Možda ih je napravila neka životinja, neka buba, tako nešto. Nešto što glođe drvo. Neka životinja, ponovio je Poirot. Pitam se. Otišao je na drugi kraj prostorije. Kada ste se vratili sa cigaretama ovamo, je li u ovoj prostoriji išta izgledalo drugačije? Bilo šta? Jesu li bile pomerene stolice, sto, tako nešto? Čudno je što to kažete, gospodine. Sada kada ste spomenuli, jeste, bilo je. Taj paravan tu koji skriva vrata spavaće sobe bio je malo pomeren ulevo. Ovako? Poirot ga je neznatno pomerio. Još malo, tako. Paravan je već skrivao polovinu škrinje. Kako je sada stajao, skrivao je celu. Šta ste mislili? Zašto je bio pomeren? Ništa nisam mislio, gospodine. Još jedna gospođica Lemon. Burks je sumnjičavo rekao. Pretpostavljam da je tako lakše ući u spavaću sobu, ako su dame htele da ostave svoje ogrtače. Možda, ali može postojati još jedan razlog. Burks ga je radosnalo pogledao. Paravan sada skriva škrinju i tepih ispod nje. Ukoliko je major Rich ubao gospodina Claytona, krv bi verovatno počela da curi kroz pukotine na dnu. Neko bi to mogao primetiti, kao što ste primetili vi sutradan ujutru. Znači, paravan je bio pomeren. To mi uopšte nije palo na pamet, gospodine. Kako je osvetljenje u ovoj sobi? Jako ili prigušeno? Pokazat ću vam, gospodine. Sluga je brzo navukao zavese i upalio nekoliko lampi. One su pružale blagu, slabu svetlost, jedva dovoljno i za čitanje. Poirot je podigao pogled na osvetljenje na plafonu. Ono nije bilo upaljeno, gospodine. Vrlo retko se koristi. Poirot se osvrnuo unaokolo pod blagim svetlom. Sluga je rekao, ne verujem da biste vidjeli ikakvu mrlju od krvi, gospodine. Skoro je polumrak. Mislim da ste u pravu. U redu, kada je paravan pomeren? Burks je zadrhtao. Teško je čak i pomisliti kako jedan fin gospodin poput majora Richa čini takvu stvar. Ne sumnjate da je on to učinio? Zašto je on to uradio, Burkse?
Učestvovao je u ratu, naravno. Možda je bio ranjen u glavu, zar ne? Kažu da ponekad sve to bukne godinama kasnije. Ljudi odjednom postaju čudni i ne znaju šta rade. Priča se i da se preokome na svoje najbliže i najdraže. Mislite li da bi to moglo biti? Poirot ga je pomno posmatrao. Uzdahnuo je. Okrenuo se. Ne, rekao je. Nije bilo tako. Poput mađioničara, Poirot je učinio da papirna novčanica dospe u Burksove ruke. Hvala vam, gospodine, ali zaista... Pomogli ste mi, kazao je Poirot, tako što ste mi pokazali ovu prostoriju. Tako što ste mi pokazali šta se nalazi u ovoj prostoriji. Tako što ste mi pojasnili šta se desilo te večeri. Nemoguće nikad nije nemoguće. Zapamtite to. Rekao sam da postoje samo dve mogućnosti. Pogrešio sam. Postoji i treća. Ponovo se osvrnuo po sobi i blago zadrhtao. Razvucite zavese, neka uđe malo svetla i vazduha. Ovi prostoriji su potrebni. Potrebno je čišćenje. Biće potrebno dosta vremena, smatram, pre nego što se očisti ono što je zagađuje. Dugotrajno sećanje na mržnju. Burks je otvorenih usta pružio Poirotu njegov šešir i kaput. Bio je zbunjen. Poirot, koji je uživao u davanju neshvatljivih izjava, brzim koracima silazio je niz stepenice. Kada je Poirot stigao kući, telefonom je pozvao inspektora Millera. Šta je sa Claytonovom torbom, onom za koju je njegova supruga kazala da ju je spakovao? Bila je u klubu, ostavio je kod portira. Sigurno je zaboravio i otišao bez nje. Šta se nalazilo u njoj? Šta biste očekivali? Pidžama, košulja, veš. Vrlo temeljno. Šta ste vi očekivali da je unutra? Poirot je ignorisao to pitanje. Kazao je, što se tiče stileta, predlažem vam da pronađete čistačicu gospođe Spence i pitate da li je ikada videla takav predmet u kući. Gospođe Spence, Miller je zazviždao. Na taj način vaše vijuge funkcionišu. Spenceovima je pokazan stileto, nisu ga prepoznali. Pitajte ih ponovo. Mislite? A zatim mi javite šta su vam rekli. Ne mogu ni da zamislim šta vam je na pameti. Pročitajte Otelo, Millere. Obratite pažnju na likove iz Otela. Preskočili smo jednog od njih. Spustio je slušalicu. Zatim je pozvao Lady Chatterton. Linija je bila zauzeta. Ponovo je pokušao nešto kasnije i dalje bez uspeha. Pozvao je Georgea, svog slugu, i naložio mu da nastavi da zove taj isti broj sve dok mu se neko ne javi. Lady Chatterton, znao je, strastveno je obožavala telefon. Seo je u fotelju, pažljivo izuo svoje kožne cipele, ispružio prste i naslonio se. Star sam, kazao je Hercule Poirot. Lako se zamaram. Razvedrio se. Ali ćelije i dalje funkcionišu. Polako, ali funkcionišu. Otelo, da. Ko mi ga je spomenuo? A, da, gospođa Spence. Torba, paravan, leš koji leži kao da čovek spava. Pametno ubistvo. S predumišljem, isplanirano, rekao bih i počinjeno sa uživanjem. George mu je kazao da je Lady Chatterton na liniji. Ovdje je Hercule Poirot, madame. Mogu li da razgovaram sa vašom gošćom? Naravno. Monsieur Poirot, jeste li učinili nešto divno? Nisam još, kazao je Poirot, ali moguće je da idem ka tome. Začuo se Margaritin glas, tih, nežan. Madame, kada sam vas pitao da li ste te večeri na zabavi primetili da nešto nije kao i uvek, namrštili ste se, kao da ste se nečega setili, a zatim vam je misao otišla. Da li bi to možda moglo biti mesto na kome je paravan stajao? Paravan? Da, naravno. Stajao je sasvim neuobičajeno. Jeste li plesali te večeri? Ne sve vreme. S kim ste najviše plesali? Sa Jeremyjem Spenceom. On je izvrstan plesač. Charles je odličan, ali nije spektakularan. On i Linda su plesali, pa smo se povremeno menjali. Jock McLaren ne pleše. On je razvrstavao ploče i puštao šta ćemo slušati. Kasnije ste slušali ozbiljnu muziku? Da. Zavladala je tišina. Zatim je Margarita kazala. Monsieur Poirot, čemu sva ta pitanja? Postoji li nada? Jeste li ikada znali, madame, šta ljudi u vašoj blizini osjećaju? Rekla je blago iznenađeno.
Ja verujem da jesam. Ja smatram da niste. Mislim da pojma nemate. Mislim da je to tragedija koja vas prati u životu. Ali tragedija je za druge, a ne za vas. Neko mi je danas spomenuo Otela. Pitao sam vas je li vaš suprug bio ljubomoran, a vi ste mi kazali da smatrate da bi morao biti. Međutim, rekli ste to sasvim neobavezno. Rekli ste to kao što bi Desdemona kazala ne shvatajući opasnost. I ona je također prepoznala ljubomoru, ali je nije razumela jer je nikada nije osjetila niti iskusila. Bila je, rekao bih, sasvim nesvesna snage koju posjeduje akutna, fizička strast. Volela je svog supruga romantično kako se vole heroji. Volela je svog prijatelja Kasija, sasvim nevino, kao dobrog druga. Mislim da je zbog svoje imunosti na strast izluđivala muškarce. Jesam li vam dovoljno jasan, madam? Nastala je tišina, a zatim je Margarita odgovorila. Hladno, privlačno, pomalo zbunjeno. Ja ne razumem najbolje šta hoćete da kažete. Poirot je uzdahnuo. Glas mu je bio odsečan. Večeras, kazao je, posjetit ću vas. Inspektor Miller nije bio čovjek koga je bilo lako uveriti u nešto. Ipak i Hercule Poirot nije bio mačiji kašalj ukoliko bi se na nešto namerio. Inspektor Miller je gunđao, ali se predao. Šta ta Lady Chatterton ima sa svim tim? Ništa, zaista. Ona je samo obezbedila sklonište prijateljici. To je sve. Za te Spensove, kako ste znali? Da je stileto njihov? Bilo je to samo nagađanje. Nešto što je Jeremy Spence rekao probudilo je u meni ideju. Kazao sam da pretpostavljam da bi stileto mogao pripadati Margariti Clayton. Kazao je da je sasvim siguran da nije njen. Zastao je. Šta su rekli? Pitao je uz dozu radoznalosti. Priznali su da je to ukras koji su imali, ali da je nestao pre nekoliko nedelja i sasvim su zaboravili na njega. Pretpostavljam da ga je Rich od njih uzeo. Čovek koji voli da igra na sigurno, gospodin Jeremy Spence, kazao je Hercule Poirot. Prošaputao je sebi u bradu. Pre nekoliko nedelja. Da, plan je odavno skovan. Šta je sad? Stigli smo, kazao je Poirot. Taksi se zaustavio ispred kuće Lady Chatterton u Cheriton ulici. Poirot je platio. Margarita Clayton ih je čekala u sobi na spratu. Lice joj je postalo napetije kada je ugledala inspektora Millera. Nisam znala. Niste znali ko je prijatelj koga sam rekao da ću dovesti. Inspektor Miller nije moj prijatelj. Zavisi od toga želite li da vidite izvršenje pravde ili ne, gospođo Clayton. Vaš suprug je ubijen. I sada moramo da razgovaramo o tome koga je ubio, brzo je dodao Poirot. Možemo li da sednemo, madam? Margarita je polako sela u fotelju sa visokim naslonom naspram dva čoveka. Molim vas, kazao je Poirot obraćajući se oboma, da me pažljivo slušate. Mislim da znam šta se te kobne večeri desilo u stanu majora Richa. Počet ćemo sve troje od tvrdnje koja nije istinita. Tvrdnje da su samo dve osobe imale priliku da stave telo u škrinju, a to su major Rich ili William Burks. Međutim, pogrešili smo. U stanu se te večeri nalazila treća osoba koja je imala podjednaku mogućnost da to učini. A ko je to bio? Skeptično je zahtevao Miller. Momak koji vozi lift? Ne. Arnold Clayton. Šta? Da sakrije svoj leš? Pa vi ste ludi. Ne leš, već svoje telo, živo. Pojednostavit ću. Smestio se u škrinju. Postupak koji je često izvođen tokom istorije. Mrtva nevesta u grani email. Čim sam vidio da su nedavno probušene sitne rupe u škrinji, istog trena sam na to pomislio. Zašto je paravan te večeri bio pomeren sa mesta na kome je obično stajao? Da bi sakrio škrinju od ljudi u sobi. Kako bi onaj ko se skriva s vremena na vreme mogao da podigne poklopac, olakša grčeve i bolje čuje šta se dešava. Ali zašto? Upitala je Margarita razrogačenih očiju za prepašćenja. Zašto bi se Arnold sakrio u škrinji? To vi pitate, madam. Vaš muž je bio ljubomoran čovek, također ćutljiv. Vezana vreća, kako je to kazala vaša prijateljica gospođa Spence. Njegova ljubomora je rasla. Mučila ga je. Jeste li ili niste Richova ljubavnica? On nije znao. Morao je da sazna.
Otuda i telegram iz Škotske koji niko nije poslao, niti ga iko video. Torba je spakovana, ali je namjerno zaboravljena u klubu. On odlazi do Richovog stana u vreme kada veruje da će Rich biti odsutan. Kaže slugi da će napisati poruku. Čim ostaje sam, on buši rupe u škrinji, pomera paravan i ulazi u nju. Večeras će saznati istinu. Možda će njegova supruga ostati nakon što ostali odu ili će se posle vratiti. Te noći će očajan čovek koga razara ljubomora znati. Nećete valjda reći da je ubio samog sebe. Millerov glas odavao je nevericu. Gluposti. A ne, ubao ga je neko drugi. Onaj ko je znao da se tamo sakrivao. To jeste bilo ubistvo. Pažljivo isplanirano, dugo pripremano ubistvo. Setite se drugih likova iz hotela. Jaga ne smemo zaboraviti. Otrovne misli trovale su Arnolda Claytona. Nagoveštaj, sumnje. Pošteni Jago, odani prijatelj, bio je čovek kome se veruje. Arnold Clayton mu je verovao. Arnold Clayton je dozvolio da njegova ljubomora bude usmerena protiv njega i uzdignuta do tačke usijanja. Je li plan o skrivanju u škrinji bila Arnoldova zamisao? Možda je mislio da jeste. Najvjerovatnije je verovao u to. I tako je scena postavljena. Stileto, tiho spremljen nekoliko nedelja ranije, spreman je. Određeno veče stiže. Svetla su prigušena, gramofon svira, 2 para plešu, stari drug je zauzet gramofonskim pločama koje se nalaze na polici pored škrinje i paravana koje zaklanja. Zavlači se iza paravana, podiže poklopac i zadaje udarac. Drsko, ali veoma lako. Clayton bi viknuo. Ne bi ako je drogiran, kazao je Poirot. Sluga je rekao da je telo bilo položeno kao kad čovek spava. Clayton je zaspao drogiran. A drogirao ga je jedini čovek koji je to mogao učiniti. Čovek sa kojim je popio piće u klubu. Džok. Margaritin glas je bio visok kao kod deteta kada se iznenadi. Džok. Ne stari, dragi Džok. Poznajem ga celog života. Zašto bi Džok, za Boga? Poirot se okrenuo ka njoj. Zašto su se 2 Italijana borila međusobno? Zašto se jedan mladić ubio? Džok McLaren je ćutljiv čovek. Pomirio se sa sudbinom da će uvek biti odan prijatelj vama i vašem suprugu. Ali tu se pojavio i major Rich. To je bilo previše. U tami mržnje i strasti on planira skoro savršeno ubistvo. Svestruko ubistvo, jer je sasvim sigurno da će Rich biti okrivljen. Pošto skloni sa puta i vašeg supruga i Richa, misli da ćete se možda konačno okrenuti njemu. Možda biste, madam, to i učinili. Nije skidala pogled sa njega, očiju razrogačenih od zaprepašćenja. Skoro nesvesno je izustila. Možda, ne znam. Inspektor Miller je progovorio iznenadno autoritativno. Sve je to lepo, Poirot, ali to je samo teorija, ništa više. Nema čvrstog dokaza. Verovatno nijedna reč nije istinita. Sve je istinito. Ali nema dokaza. Nemamo se ni zašto uhvatiti. Grešite. Mislim da bi McLaren, ako mu sve ovo predočite, priznao. Naravno, ukoliko se njemu predoči da Margarita Clayton sve zna. Poirot je zastao, a zatim dodao. Jer kada to bude saznao, on je izgubljen. Savršeno ubistvo bilo je uzaludno.